Mlađa Allegro koja je prošle godine postala mama, prosto pleni gde god da se pojavi. Njena ćerkica Mila raste i uživa u detinjstvu onako kako samo to bebe umeju. I voli da počupa, kao i svaka beba voli da počupa i ja joj to dozvoljavam. Znaš, ona, večera smo, baš kad sam se spremila pa se preslačimo, pa ja nad njom, ona vazda nešto, čupka, pa beba ko beba. Pevačica kaže da kad imate malo dete, organizacija je najvažnija. Ne, nije ništa teško. Ja mislim da sve može da se postigne samo kad neko nešto želi i kad je dobra organizacija. Pevačica kaže da ne voli da eksperimentiše po pitanju izgleda, ali jedno veliko ali. Nisam nešto sklona eksperimentisanju, ja sam onako, moram reći, ponekad poprilično dosadna, ali prosto to sam ja i negde mislim da je to i neki moj zaštitni znak. Ali volim kad vidim da drugi eksperimentišu i volim da vidim raznorazne promene. Ja nisam nešto spremna na svašta nešto. Ne kao sad nemam hrabrosti, nego prosto ne želim. Ali, ko zna, možda jednog dana poludim pa probam svašta nešto.